5 biračkih mesta nalazi se u osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pozavi. Kako protiče glasanje na ovim biračkim mestima, pitamo Jovanu Grujić, predsednicu biračkog odbora na izbornoj jedinici broj 40. Dobar dan, evo, za sada je sve prošlo ok, od 1575 birača izašlo je trenutno 230. Imamo 6 osoba kod kojih treba da se ide kući na glasanje, tako da to je bilo završeno do 11, znači moglo da se prijavi, posle toga više ne može. Znači ko nam se prijavio do 11 sati, prijavio se, posle toga se više ne ide kući. Tako izgleda glasanje na biračkom mestu broj 40. Kada su u pitanju ostala biračka mesta u školi Pinki, to su 41, 42, 3 i 4, a zajedno sa ovim 40 ukupno je birača 5657 i do ovog trenutka glasalo je 822, što je u procentima 14,53%. Naravno, i ova biračka mesta otvorena su do 20 časova, kao što ste čuli. Do 11 časova je bila mogućnost da se prijavi za odlazak članova biračkih odbora na kućno glasanje. Sada već tu mogućnost birači koji ipak žele da glasaju, a ne mogu da dođu, ne mogu da iskoriste.